U proteklih nekoliko dana dva požara su zadesila fabrike. Jedan je bio u Lučanima, Milan Blagojević Namenska, gde su dva radnika povređena, a drugi je izbio u fabrici kartona na Adi Huji, kada su povređena dva radnika i šest vatrogasaca. Koliko se često kontrolišu objekti i koji su najčešći uzroci požara, reći će nam načelnik Uprave za vanredne situacije u Novom Sadu, Dragan Cvetićanin, i šef odseka za zaštitu na radu NIS-a, Diko Cupara. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan. Hajde da krenemo od vas, gospodine Cvetićanin. Koliko se kontrolišu često objekti i koji su najčešći uzroci požara? Ministarstvo unutrašnjih poslova preko sektora za vanredne situacije kontroliše u redovnom inspekcijskom nadzoru objekte koji su kategorisani u prvu i drugu kategoriju ugroženosti od požara i to na taj način što se inspekcijski nadzor objekata koji su u prvoj kategoriji vrši najmanje jednom u toku godinu dana, a objekti koji su kategorisani u drugoj kategoriji ugroženosti od požara se kontrolišu najmanje jednom u dve godine. Gospodine Cupara, vaši zaposleni prolaze takođe neku obuku. Kako ona izgleda i koje su obaveze na kraju krajeva njihove? Pa, obaveze svih zaposlenih pre početka rada. Znači, prvi put kad stupaju na rad, prođu uvodnu obuku iz bezbednosti zdravlja na radu i zaštite od požara, a kasnije periodično, shodno zakonu ili shodno radnom mestu, obuka se vrši stalno. Recimo, za radna mesta povećan rizikom obuka je svake godine, a za ostale zaposlene svake tri godine iz zaštite od požara, a iz bezbednosti zdravlja na radu svake četiri godine. Gospodine Cvetićanin, koje su obaveze preduzeća kada je reč o protivpožarnoj zaštiti i u kojoj meri se to na kraju krajeva poštuje? Obaveze preduzeća su da poseduju određena opšta akta, kao što su planovi zaštite od požara, programi zaštite od požara, programi zaposlenih na koje moraju da dobiju saglasnost od Ministarstva unutrašnjih poslova. Zatim moraju da obuku u preduzećima sprovode na određene vremenske periode. Zatim moraju da sprovode sve ono što je predviđeno zakonom i pravilnicima, a to su da instalacije, uređaje, opremu za detekciju, za gašenje požara, za javljanje požara održavaju u ispravnom stanju, kao i gromobranske instalacije, električne instalacije, uređaje za detekciju gasova i tako dalje. Recite. Hteo sam još da kažem da ukoliko se ne pridržavaju svega toga, u inspekcijskom nadzoru se to konstatuje, tako da se nalože pravnom licu da se te mere izvrše. Ukoliko se te mere ne izvrše na vreme, onda slede sankcije. A koje bi bile sankcije? Pa podnosi se zahtev za pokretanje prekršajnog postupka, a odmah da vam kažem, kazne nisu male, od 300.000 do 1.000.000 je za pravno lice, a od 10.000 do 50.000 dinara je za odgovorno lice. Postoji mogućnost u slučaju da, recimo, nisu bezbedni evakuacioni putevi u objektima, kao i da se ne sprovode neke mere koje su od vitalnog značaja za zaštitu od požara, može čak i da se zabrani upotreba objekta ili dela objekta dok se te mere ne otklone. Gospodine Cupara, mi kao zaposleni u nekoj firmi, u svim različitim firmama, koju mi i kakvu obuku treba da prođemo? Kako bismo mogli da reagujemo u kritičnim situacijama? Pa kao što je već rekao načelnik, svaka firma ima obavezu da napravi program obuke koji posle toga dobije saglasnost MUP-a i na osnovu tog programa se vrši obuka. Obuka se prilagođava uslovima gde se radi, da li je to neka fabrika ili je poslovna zgrada, zavisno od toga se i prilagođava i tako se vrši obuka. Obuka je i teoretska i praktična. Svi zaposleni bi trebali da prođu redovno tu obuku, po zakonu ne bi smjeli da rade ako nisu prošli tu obuku. Kod nas konkretno obuka se vrši redovno i praktična i teoretska. Pored toga što vršimo obuku, mi svake godine pravimo bar jedno, nekad i dve vežbe evakuacije iz grade gde su ljudi već upoznati na koji način se evakuišu, gde idu, kad izađu, gde se okupljaju i tamo i slično. Pored toga mi smo obezbedili na svakom spratu poverenike civilne zaštite. To su ljudi koji u slučaju bilo kakve neželjene situacije imaju obavezu da obiđu sprat, pošto na svakom spratu imamo po jednog ili dva, obiđu sprat, obiđu sve kancelarije, pogledaju da li je neko izašao i tek zadnji izlaze sa tog sprata i onda, znači, da kažem, kad siđu dole, podnesu izveštaje da je taj deo za koji su neodgovorni bezbedan i
To je to. Prema vašem iskustvu, je li to funkcioniše? Funkcioniše, da. Imali smo pre mjesec dana jednu vježbu evakuacije, tako svi su se evakuisali bez neke panike, gužve. Ljudi se sa tim vježbama naviknu u slučaju da dođe do prave evakuacije, do prave neke požara ili neke varedne situacije. Isto će to uraditi i tada, neće biti nikakvih neželjenih posljedica. Mnogo vam hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa i eto što smo možda ukazali na nešto ljudima, a svakako da svi moraju da prođu tu obuku. Hvala puno. Hvala.